To je bilo prije možda 3-4 godine, mislim da je tad bila zima, bilo 11:30. Probudio sam se oko 3 sata, spavao sam na leđima, znači ljudi ja spavao ovako. Ja sam vidio krajem oka da se vidio nešto stoji ispred mene, bukvalno sam osjetio da nešto stoji ispred mene. Kao da se okrećem iznutra, ali tijelo mi se ne pokreće, tako sam se osjećao dok se nisam stvarno okrenuo. I veliko pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi video na kanalu. U današnjem videu radimo nešto sasvim drugačije, znači skroz drugačije od ovoga što sam radio ikad. I ovo je prvi put da radimo. U današnjem videu ću vam pričati jedan story time. Možete vidjeti po naslovu, u današnjem videu vam pričam o mom susretu sa vanzemaljcem. Znači, mnogi će sada misliti da se ja zajebam, da nešto serem, ali to zapravo nije tako. Ja sam stvarno vidio vanzemaljce, a sve mislim jednog vanzemaljca, ali to ćete sve vidjeti u nastavku i sve ćete to čuti. To je bilo prije možda 3-4 godine, tad sam, ne znam ni ja koji sam, mislim sam bio drugi razred, tako da ne znam da je bilo prije 3-4 godine, ali znam da sam bio drugi, treći razred. Tad sam bio dosta manji, mislim da je tad bila zima i malo kasnije je budan. To je bilo možda meni tad kasnije, oko 11:30. Ja sam zaspao, sve je bilo normalno. Probudio sam se oko 3 sata. Mislim da je bilo oko 3 sata, ne znam, tad nisam imao telefon, ali mislim da je bilo oko 3 sata da sam vidio da je pisalo i ja sam spavao sam na leđima, znači ljudi ja sam spavao ovako. Ja sam tako spavao i probudio sam se i ja sam gledao u plafon, bukvalno direktno sjećam se da sam gledao direktno u plafon, da bukvalno ništa oko sebe nisam vidio. I kada sam vidio krajem oka da se vidio nešto stoji ispred mene, bukvalno sam osjetio da nešto stoji ispred mene. I ja sam, kako sam ovako spavao, ja sam samo ovako podigao glavu i vidio da stoji nešto zeleno ispred mene. Ja normalno čim sam vidio, ja sam znao da je to vanzemaljac, ali naravno niko ni poslije nije verovao, ali dobro, to ćemo kasnije. I ja sam znao da je to vanzemaljac, onako, sad ćemo opišem, možda je bio neki 1,60 m, koliko može biti, ako je krevet možda ovako, on je bio možda malo ovako više iznad kreveta. Mislim, nije puno bio više iznad kreveta. Neka video, bio je neki manji vanzemalac, nije uopšte bio strašan. Imao je, mislim, meni je ovo smiješno kad pričam, ali stvarno ja sam to vidio. Imao je ovako kao antene i imao je kao neke pege po sebi, bio tamno zelenkaste boje, tamno svetlo, tako između te dve boje, tamno svetlo zelenkast i imao je kao neke pege po sebi, kao neke brownkaste pege. I bukvalno po cijelom tijelu, bukvalno. I to sam samo vidio sam njega. I ja sam u tom trenutku, dok sam ga gledao, mi smo tako gledali možda nekih minut, 2, bukvalno nisam mogao da se pomerim. Možda je to bilo paraliza sna, možda nije. Ali ja sam znao da mogu da se pomerim. Nekako, ne znam kako to da opišem. Ja sam spavao, krevet je bio ovako, moj, znači naspram. On je bio ispred mene tu, a moji roditelji su bili sa leve strane, bukvalno krevet do kreveta ovako. Krevet njihov je bio ovdje, a moj je bio ovdje. Znači ja sam bio ovdje, oni su bili ovdje. Njihova glava je bila tu, a moja ovamo. A vanzemaljac je bio ispred vama. Ne znam ako ste nešto skontali. I ja nisam smio da se pomeram. Ja sam se polako sam krenuo, posle toga kako sam gledao, polako sam krenuo da se okrećem ka levoj strani. Mislim da se okrenem, da ga ne gledam više. Moje noge su bile skroz kod njega, znači skroz, bukvalno je bio pored mojih nogu. Ja se bojao da me ne uhvati za noge, znate, malo nešto zvuči. Ali ja sam se okrenuo ka levoj strani, ako polako, kao da se okrećem iznutra, ali tijelo mi se ne pokreće. Tako sam se osjećao dok se nisam stvarno okrenuo. Krenuo polako da se okrećem na levu stranu i tako sam i zaspao. Kad sam se probudio, bukvalno ničeg nije bilo. Spavao sam do ujutru, nisam se uopšte kasnije budio. Kad sam ustao, ja sam mu ime rekao kako zašto sam video, oni naravno nisu verovali. I ja sam tad verovao dosta u to. Mislim, ja sam uvijek verovao vanzemaljce, mislim ono kao, malo sve što zvuči, ali ozbiljno, brate, ono, sigurno postoje negdje. Sve više ima logike zato da možda čak i postoji. I ono, ne znam šta vam kažem, to je to. I imam ja još dosta tih priča koje ako želite mogu vam ispričati. Ovo je dosta kraća priča od ostalih će biti, vjerovatno. Ali to je samo jedna noć i to je bukvalno trajalo možda 2-3 minuta kako smo se gledali i ja sam tad njega video, okrenuo se zaspao i više ništa ga nije bilo. No, bio je i zadnji put kad sam ga video. A ovaj video će vjerojatno deliti večeras, zavisi kad gledate, a izaći ili danas ili sutra. Sljedeći video spremam nešto dosta zanimljivije. Nakon se video malo je kraći, ali jebi ga, moram sam to ispričao. Ovo sam teo od uvijek da ispričam, ali ono, nikad nisam pričao. I ono, mislite što hoćete, ja znam da to je istina. Ako želite nastavak, ostavite 10 lajkova na ovom videu i pričam, imam još paranormalnih iskustava koje mogu također da ispričam. I to bi bilo to dok videa, ako vam se video, ostavite like, share, subscribe, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!